Danas ću vam pokazati kako da dobijete novi Legendary skin u Stumble Guysu potpuno besplatno. I ovo 100% radi. Pre nego što krenemo u video, ljudi, bacite obavezno izazov za sljedeći video dole u komentaru, jer ko baci izazov dobije pozdrav, zato što smo prešli 40.000 subscribera. Ako ste vi niste još uvijek subscribe-ovali, brzo bacite subscribe da stignemo do 50.000 do kraja ovog mjeseca, a mi idemo u video. Evo nas, ljudi, u Stumble Guysu, kao što možete da vidite. I sada šta želim da vam pokažem? Želim da vam pokažem shop. Kao što možete da vidite, u shopu stigo je ovaj guaranteed skin što je već bio. Znači stigo je ovaj Stumble Bot i on je free. Znači povrlo ćemo njega da pokupimo. Znači dobili smo Mr. Stumble Bota free. I stigla su dva nova skina koji su Anubis, koji košta 1000 gemova, i Puppet skin koji košta 400. E sada šta želim ja vama da pokažem? Želim da vam pokažem kako da dobijete ove skinove potpuno besplatno i da ne morate da uplaćujete gemove. Kao što možete vidjeti, ljudi moji, ja ovdje trenutno imam samo ovaj skin i ove ostale neke glupe skinove, kao što možete da vidite. Ali, ako obratite bolje pažnju, ja ipak imam sve skinove, kao što možete da vidite. Svaki skin, ne samo novi Legendary skin Anubis, svaki skin od Epika do Rera do Commona. E sada, šta nas zanima? Nas zanima ovaj Anubis, jer je to kao novi skin. Sada ćemo njega malo koristiti i u gameu ću da vam ispričam sve kako da ga vi dobijete besplatno. Evo nas u gameu, ljudi moji, i šta sam želeo da vam kažem. Prego što vam kažem kako da dobijete ovaj skin, želim da vam kažem da dolazi još jedan skin u Stumble Guys shopu, koji će biti besplatan kao Stumble Bot. Trebalo bi to da se desi, vidio sam neke poruke na Discordu kao za prošli Stumble skin koji je došao, koji je tačno isto bilo ono što sam rekao. Dolazi ona nova mačka besplatno, to bi trebalo da bude jedan od skinova koji će doći besplatno. Mislim, taj skin je zapravo jedini, ja mislim, i ostao koji treba da dođe. I taj skin će biti 99% besplatan, ljudi. 99% sam siguran da će taj skin biti besplatan. E sada, ljudi, što se tiče te nove mačke i tog novog skina, znači morat ćete da imate povezan Google Play nalog, jer ako ne povežete, kad prođe sezona nećete moći da imate više taj skin, jer jednostavno on će izaći iz shopa i vi ako povežete kasnije nalog, onda više nećete moći da ga pokupite i neće vam biti na nalogu i kad dođe nova sezona, tako da obavezno, ljudi moji, povežite Google Play nalog da se to ne bi slučajno desilo, jer ako se to desi nemate skin više i jako je loša priča kao i za Stumble Bota, tako da obavezno povežite nalog, ljudi, napravite, nemojte se zezati sa tim. Što se tiče ovog načina na koji možete dobijete sve skinove besplatno, za to možete da dobijete ban, ali ako uradite i saslušate me pažljivo šta ću vam reći da uradite, nećete moći da dobijete nikako ban. Znači bukvalno jako je zapravo simple, prosto, znači samo par stvari treba da uradite i ako se pridržavate tih stvari ne možete nikako dobiti ban. E sada, šta treba da uradite da ne bi dobili ban? Samo ne treba da povezujete Google Play nalog, jer ako povežete Google Play nalog, Stumble Guys će učitati da ste dobili skinove koje nemate. Kada učite to možete dobiti ban. Kao što možete vidjeti, ovaj lik me udari ovdje, jao, dođi vamo, jao, ljube jedan. Evo nas, ljudi, u finalu. I također šta sam teo da vam kažem, teo sam da vam kažem to da na ovom modu još uvijek možete da igrate sa vašim prijateljima, znači sve normalno, samo treba da updateujete non stop ovaj mod i bukvalno ono možete da igrate sa prijateljima, imat ćete skinove i ovo je prejaka stvar. Možda vam prijatelji u nekim gameovima neće vidjeti vaš skin, ali bukvalno je to nebitno, jer ako vi imate dva i vi vidite da imate taj skin, to je najbitnije, zar ne? Ali to je baš u retkim slučajima da vam prijatelji ne vide skin, uglavnom uvek vide i za ovo ne možete dobijete ban, znači možete lagano da igrate s prijateljima i vide se skinovi i sve i bukvalno je predobra stvar. Tako da sada ću da probam da pobedim ovaj game i da vam kažem šta, joj, da li ću pobediti, to je to, pobedio sam. Evo nas, ljudi moji, opet na Jungle Roll, šta sam htio da vam kažem sada, što je jako zanimljiva i mnogo dobra i bitna stvar. Ta stvar je da jednom kad instalirate ovaj mod i jednom napravite nalog na ovom modu, nebitno koliko god puta ga updateovali, uvek će vam ostati isti nalog, uvek ćete imati sve pobede koje ste imali i na prošlim verzijama, što je jako dobro, ali sve isto kao na Stumble Guysu, jako je mod. I još tu par zanimljivih stvari imamo koje se dešavaju u ovom modu koji ću vam sada ispričati. Imate opciju da imate fly mod, super jump, znači imat ćete te neke stvari tu i ono super dash, znači bukvalno ćete moći da letite po mapi i da trolate drugare, a još uvijek ćete imati skinove i sve i za to ne možete nikako da dobijete ban, samo treba da napravite private game, to je predobra stvar, mi idemo u polufinale. E sada se verovatno svi pitate kako da skinete mod ovaj, gde da nađete ovaj mod tako bliže i tako dalje što se kaže. E sada sve što ćete trebati da uradite, vi trebate na ovom videu da bacite 2000 lajkova. Kada ovaj video pređe 2000 lajkova, na mom Discord serveru link će biti pinovan u komentaru i link će biti u deskripciji ovog videa, pisat će moj Discord server. Sve što treba da uradite bukvalno da uđete na taj Discord server i tamo će vas čekati link tog moda i tamo će vas čekati tutorial video kako da ga skinete i kako da otključate sve skinove i da imate nove skinove potpuno besplatno.
Takođe, evo nas u finalu i šta sam teo da kažem, tamo ću non stop stavljati nove updateovane verzije ovog moda, tako da možete uvek da imate ovaj mod i da koristite ovo kao main nalog ako želite da ne morate više trošite pare na Stumble Guysu. Ja iskreno nekad volim da koristim ovaj mod da trolujem Marfija, ali generalno ja kupujem ono jer nemam potrebe da koristim ovaj mod. I takođe šta je još dobra stvar, možete da igrate preko ovoga na kompu kao ja sad, znači treba će vam samo Game Loop ili BlueStacks, sve zavisi šta više volite da koristite. Ja koristim trenutno Game Loop jer mi je zanimljiviji i bolji, samo trebate tamo da uđete na Discord i tamo će vas čekati sve kako da dobijete ove nove skinove besplatno, zato bacite 2000 lajkova i subscribeujte se. Obavezno baci subscribe ako si zaboravio. Takođe pogledaj prošli video na kanalu ako nisi do sada.